prištinska publika, divna prištinska publika koja stvarno želi Mijinu pobedu. Ali Mijo ne bi trebao da rizikuje ništa. Mijo bi trebao da bokse taktički, bravo, ruke gore. Izuzetno opasan Kanika, to je ono što ste mi govorili, Perunović kreće napad. Da, ali se Mijo ne dozvoli sprovocirati da krene u napad sa rukama dole, nego drži ruke visoko na glavi i ne može da dobije nikakav kritičan udarac. Bori se Mijo Petrović kao lav u svakom slučaju. Hoće verovatno da zadovolji i publiku malo, ali treba da čuva svoju glavu i svoju pobedu normalno. Krenuo je Miodrag Perunović. Ne bi trebao da ide u napad, ne bi trebao. Trebao bi da koristi taktiku koju je koristio Mijo. Ali morate videti sami. Mijo je umoran.